Ćao narode, za današnji video hoću da vam pokažem šta sam to kupila u DM. Na šta sam to pukla pare. Tako da to je to što se tiče uvoda, nemam nešto duboko sad tu da pričam. Idemo odmah na video. I dok ja izvadim ove stvari, vi da kliknete dole na like i na subscribe. I prvi proizvod koji hoću da vam pokažem je zapravo proizvod za koji sam saznala zahvaljujući vama. E sad, ja ne znam da li je to okej da ja pominjem ime onoga koji mi je preporučio, tako da ona nek se sama dole javi u komentarima pa ću ja pinovati njen komentar. U svakom slučaju, ovo je apsolutno neverovatno mleko za telo. I slušajte vi ovaj sastav. Sad ta devojka mi je čak rekla da je ovo nagrađivano mleko za telo i stvarno je dobro. Znači, slušaj ovo. Mleko je za suvu kožu, tako da pazite na to. Svi sastojci su potpuno savršeni za suvu kožu. Znači, sojino ulje, bogata linolenskom kiselinom, znači to je idealno za suvu kožu. Glicerin, dimetikon je silikon, ali opet je jako dobar okluziv da zaštiti suvu kožu od gubitka vlažnosti. Onda ide urea, ona vezuje za sebe vodu, znači to jest vlažnost, čuva opet hidrataciju. Makadamija ulje, idealno za suvu kožu, arganovo ulje, shea butter, centella asiatica, hialuronska kiselina i pantenol. Znači za hidrataciju, za hranjenje kože, za zaštitu kože od gubitka vlažnosti, ne mogu da dočekam da krenem da koristim. I vi ljudi, znači, pišite dole u komentarima koji su vam omiljeni proizvodi, koji su vam omiljena mleka za telo iz DM-a, to mi posebno pišite zato što hoću da uskoro spremim video o tome. Ja, apsolutno, ljudi koji se skupljaju na ovom kanalu su ljudi koji vole negu, znači koji poznaju proizvode i što mi vi više pišete o vašim omiljenim proizvodima, napravit ćemo bolju bazu najkvalitetnijih proizvoda. Pošto mi je bio jedan od prethodnih videa mleka za telo, ovo nije sad jedino mleko koje sam ja kupila kao, kako bi se reklo, žrtva sopstvenog videa. Znači, prosto kad idem kroz te sastave, toliko proizvoda mi se svide da posle kupujem kao idiot. Tako da, iako sam imala kod kuće već 2 ili 3 mleka za telo, kupila sam ovo Evelyn, koje sam vam malo pre pokazala, i još 2. Ali, s jedne strane kao preterujem, a s druge strane ja malo preteram pa stanem i onda posle više ništa ne kupujem dok ovo ne potrošim. Tako da nisam baš, da kažem, bahata da onako kupujem i bacam. Znači ne, sve ću ja to da potrošim. Žaja, body lotion sa arganovim uljem. Ovo je okej, mleko za telo, ali sam sve istripala potpuno neki drugi sastav i pojurila sam da ga kupim, a posle kad sam ga kupila videla sam da nije baš to što sam ja umislila, ali okej je. Mislim, okej, onako prihvatljiv sastav, mislim, glicerin i arganovo ulje, nije nešto baš prebogato. I već sam ga malo koristila, stojim, ima super tu pumpicu i onda mi stoji u kuhinji kada drndam se sa sudovima, kada su mi često ruke u vodi, onda samo ga malo špricnem i povratim hidrataciju kože. I još jedno mleko za telo. Ja mislim da sam ja ovo možda kupila i u Liliju. I nisam sigurna uopšte. Išla sam i u Lili, išla sam i u DM. Kupovala sam još mnogo više stvari nego što ću vam sad pokazati, tako da mi je malo donekle nastao kaos, ali nije važno. Znači, ovo je isto fenomenalno. Njega sam kupila onako opet nasumično da isprobam ovaj brand, pošto ništa njihovo nisam koristila. I
mnogo mi je zanimljivo. Nisam ga koristila, ali sam gledala unutra kroz ovu rupicu i deluje mi jako, jako gusto. Evo ga. Baš gusto. A evo, super se razmazuje. Lepo miriše. Palmers. Super mu je sastav. Znači, glicerin, posle toga ide vazelin. Ovo je opet dobro, znači ima neki sastojaka koji su loši za masnu kožu, a jako dobri, jako važni za suvu kožu. I tu spada vazelin. Znači, vazelin je najefikasniji mogući okluziv, znači što smo već pričali, da napravi taj zaštitni sloj na koži, da suva koža ne gubi vlažnost. Ovaj proizvod je bogat, znači, vazelinom. Posle toga ide glicerin, kokosovo ulje, kakao puter, odličan za vrlo suvu kožu, onako lepo hidrira i neguje kožu. Vitamin E, koji je opet, pored vitamina C, idealan antioksidans. I suncokrotovo ulje. Znači, najbolji sastojci za suvu kožu. Kupila sam 2 proizvoda za mog muža. To je meni razlog da dodatno kupujem. Kupila sam mu ovo čuveno, znači 1000 puta viđeno umivalica i ova krema je fenomenalna. Krema sadrži glicerin, shea butter, ekstrakt algi. To kad sad napišu ekstrakt algi, to ništa živo ne znači, zato što ima 20.000 različitih algi. I to je ono tripa od travkica pa do najposebnijih, bogatijih, ređih algi. Tako da apsolutno ništa ne znači, ali kao ekstrakt algi. I pantenol, i hiluronsku kiselinu, i vitamine. To je to. Što se tiče njegove nege. Evo ga. To je za njega, a sad ću da vam pokažem kako izgleda moj ormarić. A da vam pokažem ja moj ormarić. Većina, znači meni je jasno da znate već sve, većinu ovih proizvoda sam ja već pominjala, ali hoću da vam pokažem kako sam ja organizovala proizvode. Pošto ih ima jako puno, ja nikad u životu ne bi popamtila šta sam koristila, šta nisam, šta ide posle čega, znači potpuni haos. Tako da sam napravila red. I onda ide redom. Recimo, jutro umijem se, onda ide niacinamid. Kada ga nanesem na lice, stavim ga ovde iza i sledeće jutro ide ovaj vitamin C. Onda opet njega kada koristim, sledeće jutro ide niacinamid, znači to mi je jutro. Posle toga recimo ide posle hidratacija, ali posle toga recimo kreme, koristim prvo ovu, pa je stavim nazad, bože sve mi se srušalo, stavim je nazad, onda uveče recimo ide ova, pa sledeće jutro ova i tako ih vrtim u krug i tako sam sigurna da sve redom koristim. Onda šta recimo idu ulja, onda ovde imam šipak ulje i marula ulje, isto tako ih vrtim u krug kako koje koristim. Onda za večernju nego imam retinol, imam peptide, imam kiseline, to isto se vrti u krug. Za nego dekoltea imam retinol, niacinamid i glikolnu, mada to koristim i za lice, ali kao tu je. Onda mleka, još mleka za telo, znači poludećemo. Ovo je Afroditino mleko za telo i ovo je ono eucerinovo. Onda ovde su mi maske za lice.
Ova je toliko dobra, čekaj da se malo da uveličam, čekaj, priđemo bešte. Maska od meda, potpuno nekako čudna maska, kao pročišćeni med, znači nije onako baš lepljiva i kao pravi med, ali strašno blisko, kao da mažete bukvalno pravi med i jako dobra za kožu, ali tome nisam pričala zato što se to poručuje sa onih azijskih sajtova koji trenutno nisu u funkciji zbog korone, pa kad prođe korona pričat ću vam. Onda imamo ovde 2 proizvoda za zaštitu od sunca. Jesmo to prešli sve? Jesmo. Onda idemo gore. Onda ovde gore mi je znači Hada Labo Premium, kao i ova naša iz DM-a, samo što je ovo verzija za azijsko tržište. I ovo je sad za kosu, Revlonov apsolutno savršeni leave-in. Potpuno mi bude kosa sjajna, lakše se oblikuje, bude bukvalno kao fenirana, znači ovo je potpuno čudo. I ovo je dosta dobar leave-in od L'Oreala. Onda ovo, čekaj da nam, ovo su mi 2 proizvoda za negu noktiju, o tome ću vam tek pričati. Oni razni proizvodi koji se prodaju kod nas u drogeriji služe samo da vam tako učvrste nokte da se lako lome, budu krhki, tvrdi krhki. A ovo je ono, 2 kad se koriste budu onako zdravi, jaki, ali i na neki način, kako da kažem, savitljivi, žilavi, znači baš onako na zdraviji način čvrsti i otporni nokti. To radim opet jedno veče, to jest jedno korišćenje ide vitamin E, a onda ide jojoba ulje. Treba da nađem neke one aplikatore, pa ću u jednom trenutku da ta 2 pomešam. I iza je ovo Afrodita skidač laka, potpuno. Ja mislim to toliko dobro da mislim da to je jedno od najboljih skidača laka. Znači kad koristim šljokice, svakakva ludila koji se strašno teško skidaju, ovo sve skine, s tim što je uljani, da proverim, jeste, uljani skidač za nokte, znači ne isušuje nokte, baš je dobar. I idemo donja polica. Ovde mi je proteinsko pakovanje i ovo je za hidrataciju. Njih ne koristim baš naizmenično, ovo ide negde 2-3 pranja, pa onda ide ovo. Ovo malo čudo je neverovatno, o tome tek planiram da vam pričam. Znači jedno od najboljih pakovanja proteinskih za kosu. Ovo su kiseline koje još nisam stigla da koristim. I ostalo nam je ovo, to mi je balm za skidanje šminke, znači onaj prvi korak dvofaznog skidanja šminke. Četka za feniranje, čekaj, evo, i četka za feniranje. Znači, majko moja. To je znači bilo njegova 2 proizvoda naspram mojih 100. S tim što ja koristim i njegova 2. Ali, mislim u principu, naravno njega boli dupe za negu lica. On puca pare na opremu za treninge i tako te stvari. Malo sam skrenula s teme. Idemo dalje. Tu sad kad sam uzimala ovu Beauty Therapy kremu, pored je stajala i ista toga samo maska. I kupila sam je, ne znam zašto. Znači kupila sam je zato što je bila na popustu, ono najgluplja moguća kupovina. Mislim da nešto tipa 200 dinara, ako ne i manje. I to su one maske kao, da se maže kao krema. I sastav je dosta sličan ovoj kremi. Znači da vidimo šta je. 50 ml, to je baš dosta. Znači ove maske ima skoro, to jest isto koliko i ove kreme. 50, to je ona klasična, jest. 50 ml. I sad slušajte sastav. Glicerin,
shea butter, maslinovo ulje, hialuronska kiselina i vitamin E. Za 200 evra. 50 ml. Znači, ljudi moji, ove su Balea ispod 5 evra. Balea je apsolutno nešto najbolje što može da se kupi. Uzela sam i ovaj Hada Labo hidrator, zato što isti ovaj imam, ali mom se bliži kraj, polako, a ovaj je bio na popustu sada pred Novu godinu i bio je za nešto tipa 1.500 dinara, što mu je realna i cena, barem na azijskim sajtovima, ali okej, da se ne poredimo, na jako, jako dobrom popustu, mislim nešto tipa 40% je bilo, tako da sam morala da ga uzmem. Inače, ovaj ima 5 različitih hialuronskih kiselina, onaj klasični ima 3 i to znači 5 različitih veličina molekule i hidratacija znači na 5 nivoa kože. I ovo, uzela sam ovu, ne znam kako se zove, tečni sapun, ne znam kako da ga nazovem, balzam za kupanje. Znači, uzela sam ovo, prvo snimku perem dupeta klinaca, a isto je fenomenalan kao tečni sapun da se peru ruke. Njega uzimala sam pre jedan drugi koji sam pominjala u nekim starim videima, stavit ću ovdje sliku. I tog nema više, ali ovo je, ja mislim, neka zamena, pogotovo što si mi sastav isti. To je skoro isti. Ovaj stari je bio malo za nijansu boljeg sastava. Jako ima puno negujućih sastojaka koji su jako dobri u tečnim kad ih ima, što ih obično nema, zato je ovaj fenomenalan. Jako je važno kad postoje ti negujući sastojci u tečnim sapunima, zato što sprečavaju isušenje kože. Šta još? Da, opet ja žrtva sopstvenih videa. Kad sam radila onaj video najbolje kreme do 5 evra, do 500 dinara, onda sam se oduševila po sastavu ovoj Balea Urea noćnoj kremi i ovoj. Tako da sam i kupila, hoću da kupim još i onu Baleo kočnu, ali prosto ne znam zašto nisam kupila. Nju isto hoću, ona je nešto isto sumanuto, jeftina i predobrog sastava. Što se tiče Balea noćne kreme sa ureom, namenjeno je znači za suvu kožu, košta 2,5 evra i sadrži glicerin, ureu, susamo ulje. Susamo ulje je, smo ga već pominjali, znači bogato masnim kiselinama, što je jako dobro za obnovu suve kože. Shea butter i maslinovo ulje. I sad ova antioksidant face cream. Sad isto sastav. Glicerin, shea butter, hidrira i bogat antioksidancima. Ulje slatkog badema, znači bogato isto masnim kiselinama i vitaminima. Hialuronska kiselina. Hidralizovani kolagen, on zadržava vodu i čuva hidrataciju kože. I na kraju askorbijska kiselina, znači to je čist vitamin C, njega ima jako malo, tako da ne znam da li ima nešto tu radi, ali van tog vitamina C, znači ovaj sastav je potpuno savršen kad su u pitanju te kreme do 500 dinara. Kupila sam i šminku, to je ovu paletu od LF. Znači, nema klasičnije palete, ali meni se strašno sviđaju ove boje. I hoću onako malo da isprobam, da vidim koje mi tačno njih odgovara, koje mi ne odgovara. Tako da znam, prije nego što ulažim pare, ne znam ja koju od onih baš skupih paleta. Ljudi, to je sve što se tiče mog ulova. Nadam se da vam se video svideo.
da ćete da kliknete like, subscribe i da se lepo vidimo u nekom od sljedećih videa. Ćao!